taj konkurs je trajao 15 dana, vršena je ocena, dobavljanje određenih uverenja po službenoj dužnosti i danas objavljamo tu listu. Na toj listi će biti oni su privredni subjekti koje je komisija odabrali, koji su zadovoljili kriterijume. Znači, za prijavu smo imali 11 prijava privrednih subjekata, jedna prijava je došla nakon završetka konkursa i ona kao takva nije ni razmatrana. Ostale 10 su razmatrane i imamo situaciju da za prvu meru, za meru termoizolacije fasada nije bilo prijava zainteresovanih privrednih subjekata, tako da u ovom konkursu ta mera neće biti sprovedena. Za drugu meru, znači ugradnju PVC stolarije spoljašnje, imali smo 7 prijava zainteresovanih firmi. Za treću meru ugradnju kotlova 2 i za četvrtu meru ugradnju solarnih kolektora za sanitarnu toplu vodu imali smo jedan prijavljeni privredni subjekt. Nakon objavljivanja ove liste teče rok za prigovore koji je 8 dana, tako da kad ispoštujemo sve te rokove, nakon tog roka gradsko veće donosi konačnu odluku o listi, formira se konkursna dokumentacija i raspisuje se javni konkurs za građane, ono što je najinteresantnije. Ako bude prilike neka projekcija, znači to je posle tamo nekog 10. 12. avgusta. Da opet ne licitiramo, jer je to živa materija, zavisi da će biti prigovora, ali komisija koja je formirana maksimalno gleda da sve te rokove skrati time što sve radnje gleda da što brže odradi. Ako bude, znači, tu nekih 10. 15. avgust prijava, trajanje tog konkursa bit će 21 dan da bismo dali priliku našim sugrađanima da mogu da se upoznaju, da prikupe potrebnu dokumentaciju i opet ponavljam, tražit će se minimum one potrebne dokumentacije da ne bismo i time opterećivali ljude. Mislim da ako se ispoštuju sad ti rokovi i polazeći od vrste radova, znači to je sad stolarija, kotlovi i solarni paneli, da možemo da završimo i da se tamo neka od druge polovine septembra, oktobar, da i vremenski onda uslovi zadovoljavaju. Broj prijavljenih privrednih subjekata, otprilike koliko imamo projekciju da možemo do stotinak nekih korisnika u odnosu na novac, mislim da možemo da taj prvi javni konkurs provedemo onako korektno i u nekim pretpostavljenim rokovima. Sledeći konkurs koji je ministarka najavila po tom osnovu je neki decembar. Znači, ako bude decembar, onda ćemo imati ta iskustva koja imamo sada, pozitivna ili negativna, da njih iskoristimo za pripremu tog novog konkursa i mislim da ćemo imati više vremena da to sve odradimo kao što treba. I ono što opet vezano za to, isto je ministarka najavila septembra poseban konkurs za solarne panele za proizvodnju električne energije. Vidjet ćemo sada iskustva tog sadašnjeg konkursa, koja verovatno će biti onako i pozitivna i negativna i da njih iskoristimo i prilikom raspisivanja i realizacije tog trećeg konkursa.